Ono što sam stekao kao utisak, to je da vaša ekipa dominira, napravili ste standardan tim, igrate ozbiljno. Ja sam mislio da je ovo derbi, ali od derbija nije bilo ni traga, razlika u kvalitetu je velika i sve čestitke. Hvala lepo na čestitkama. Jeste, čini mi se da je danas možda bila i najkompletnija utakmica što se tiče same igre. Imali smo problema u ranijim utakmicama što se tiče realizacije, međutim evo danas prilike sve što smo stvorili smo i realizovali, tako da ponovo sve čestitke mojim momcima. Vaša konstatacija je tačna. Ekipe očigledno, ajde, moram tako da kažem, neko dolaze sa strahom i brane se tu. I onda dosta imamo problema oko postizanja tog prvog gola, posle sve dođe na svoje. Međutim, evo, kažem ponovo, možda je danas i jedna najkompletnija utakmica. Dobro, ali sve ste igrali nekako lagano. Utakmica bila veoma korektna, bez grubog faula. Videlo se, lopta ide, videlo se šta se hoće. Sve je bilo u najboljem redu. Tako je, pa mi smo možda 80% toku cele utakmice imali loptu kod nas, tako da nije bilo ni razloga da kažem nekim tenzijama ili bilo što drugo. Videlo se da imamo igru, bilo je pitanje kad ćemo samo da postavimo taj prvi gol, a posle sve došlo na svoje. I još jedan utisak, niste žurili, igrali ste strpljivo, ajde sad da ne preteram, ali dali ste tri razlike u kvalitetu i još za neki gol. I suđenje odlično, to moram da kažem. Da, ja bih pohvalio suđenje. Jeste, bilo je prostora i uvek mora da težimo ka tome da realizujemo sve što stvorimo, tako da verovatno ćemo baciti akcenat u nekom narednom periodu što se tiče same realizacije, jer ja kažem, danas jeste sve ušlo maltene što smo stvorili, ali eto, dešavalo se unazad dva, tri kola da su mogle možda još jedan i dva gola više da budu na YouTube. Da, i još jedan detalj, imate klub, to je jedno, i drugo, imate mlade igrače koji mogu da igra. Ajde sad da ne pravimo upoređenja neka, ali ovi sa ove strane nemaju takav, Marko nema takav izbor kao vi. Pa dobro, ovo je rang ispod, međutim nema veze. Ja sam rekao, mi imamo 20 igrača koji standardno dolaze na treninzima. Tako da, ozbiljan pristup, dobra organizacija. Tako, evo videli ste danas igrači, videli ste mladi igrači koji su počeli utakmice, koji su ušli. Mislim da su sasvim korektno odradili posao. Sve čestitke, nastavite ovako. Hvala.